želim da se zahvalim svim privrednicima koji su danas ovde sa nama i naravno onima koji su sprečeni danas da dođu, da budu ovde sa nama, a zdušno podržavaju ovu inicijativu osnivanja Privrednog saveta. Ovo je inicijalni sastanak sa ciljem unapređenja komunikacije između lokalne samouprave i privrednika i želja nam je da formiramo Privredni savet, čija će uloga biti da učestvuje u svim najvažnijim aktima, znači konstruktivno da učestvuje u donošenju najvažnijih odluka koje se tiču strategije razvoja naše opštine. Svi znamo koliko nam je važna privreda i podatak sam da preko 50% budžeta, prihoda budžeta dolazi od poreza na zarade i to je onaj najzdraviji porez koji mi želimo da imamo u našoj lokalnoj samoupravi, a to možemo samo, do tog cilja možemo doći samo tako ako unapredimo i poboljšamo našu komunikaciju. Mi želimo otvoreno da razgovaramo o svim problemima sa kojima se suočavate i da vam pomognemo u rešavanju tih problema, da vidimo šta je ono što može da unapredi vaše delatnosti. U tom cilju mi smo pokrenuli ovu inicijativu o osnivanju Privrednog saveta opštine Aranđelovac, koja će imati tu konstruktivnu ulogu u donošenju tih najvažnijih odluka. Imaće predsednike, članove saveta koje ćete vi birati iz različitih delatnosti i učestvovaće u konstruktivno u svim najvažnijim odlukama. Naravno, želim da vam čestitam 2015. godinu, da imate mnogo uspešniju realizaciju u svojim delatnostima, da naravno vam poželim da i proširite svoje delatnosti, a i da vam se zahvalim što ste se danas odazvali ovom pozivu. Hvala.